Dobar večer svima. U prvom delu konferencije za medije, posle utakmice Vršac Dinamika, obratit ćemo se predstavnici domaćeg tima. Miloš Nikolić, Vlada Lučić, trener, najprije reč ima igrač. Miloš, čestitke na pobedi i tvoj komentar. Hvala. Mislim da smo u prvom polovremenu imali problema sa njihovom pick and roll igrom, međutim u drugom polovremenu smo zaigrali mnogo agresivnije, iskontrolisali smo taj segment njihove igre i jednostavno smo priveli utakmicu kraju. Želim da čestitam svojim saigračima na pobedi i košarkaš ima Dinamika na fair i korektnoj igri i moramo da nastavimo dalje. Očekuje nas u četvrtak utakmica protiv Vojvodine. Tu naravno nećemo biti favoriti, ali pokušat ćemo da se nadigravamo sa njima. Vladimir Lučić, trener Vršca, ima reč. Vlado, čestitke na pobedi. Vaš komentar. Hvala. Pa mislim da smo odigrali večeras stvarno jednu dobru utakmicu. Ja sam do sada, od kada sam došao u Vršac, stvarno bio nešto kratak na konferencijama. Večeras ću se potruditi, a bude malo duže. Ovim da je to trend kod mojih kolega i morat ću ja to da pratim. Večeras smo imali stvarno kao ekipa, to govori broj od 24 asistencije. Mislim da smo dobili jednu jako kvalitetnu ekipu Dinamika. Pre svega mislim da Dinamik ima par jako talentovnih momaka, što se meni sviđa, malog glasa i da ne nabrajam dalje od mlađih igrača. Tako da smo uspeli da i pariramo, dali više poena u kontranapadu nego Dinamik, na što sam posebno ponosan i mislim da stvarno smo postali ekipa. Utakmica, rekao sam, kontrola je bila 40 minuta, poluvreme iz nekih naših grešaka u odbrani, dekoncentracije, bilo je, čini mi svega, ali pola koša za Dinamik. Međutim, treća četvrtina, tu smo se već odvojili, napravili neku razliku i u četvrtoj četvrtini utakmicu rutinski priveli kraju. Svi momci su igrali, falio je Bogdan Nedeljković, mali Bogdan koji je imao tešku povredu skočnu zloba i falio je večeras isto puno Poceko koji nije trenirao zbog povrede Ahilove tetive sredu i četvrtak. Tako nismo htjeli da rizikujemo, Nikolić odigrao odlično i to ja mislim da postaje glavna snaga ove ekipe, da kada je jedan igrač ili dva fale, da ovi ostali bukvalno poginu za ovim ostalima i naprave dobar rezultat. Ponosan sam na momke, moram da kažem na svih ovih 10 momaka, jer stvarno su počeli da jako dobro sarađuju, da rade, da slušaju ono sve što im se kaže i moram reći na svih 10-11 momaka koji treniraju da sam jako ponosan, jer ovo je već jedna 6-7 pobjeda u nizu. Fali nam još 2-3 pobjede da Vršac obezbedi opstanak, ali ja mislim da u ovom trenutku moramo razmišljati malo više i biti nam neki, da nam bude target neki vrh tabele. Kad kažem vrh, ne mislim na prve tri sigurno, ali 5-6 da budemo na kraju, mislim da bi bio lep rezultat za Vršac ove godine. Eto, toliko od mene. Vlado, osim što je trend duže obraćanje trenera na konferencijama za medije, trend Vršca, možemo da kažemo ove sezone, da je dobro drugo poluvreme. Treća četvrtina, već na nekoliko utakmica za redom, najbolji igra Vršca. Jeste, ja mislim da je to, poznat ćemo navodnika, kriv kondicioni trener. Koga smo doveli ovdje iz Beograda, to je momak koji nam jako, jako pomaže, puno nam pomaže. I Slobo stvarno radi odličan posao, ja sam ovom prilikom, ja vam se zahvaljam tome, a za to možete da vidite, kao ste vi rekli, u trećoj četvrtini. Znači, Vršac svaki put dobije treću četvrtinu, znači ja smo fizički dobro spremni i mislim da ćete sve to do kraja sezone više popratiti. Hvala lepo, Vlado. Hvala, ja. Prije svega čestitam ovoj Vršcu na stvarno izvremoj dobro prikazanoj njihove igri, velikoj želji i borbenosti. A s naše strane, što se tiče ovog tima, ja nemam tu, neću baš imati nekih puno reči, gde u utakmici primi 101 poen, gde malte ne igraš bez ikakve odbrane, gde protivniku dozvoljujemo da svako ide ulaz, da to ide do kraja, da su to laki koševi itd. itd. I na to nismo mogli nikako da shvatimo, neke stvari stvarno ne razumem. Tako da ćemo morati sad u sljedećem periodu da radimo na tome, da pogledamo sebe, imamo malo više vremena, da pogledamo ovu utakmicu, da analiziramo i da odmah prvog dana krećemo na treningu i da popravljamo te stvari. Reč ima Božidar Babović, igrač Dinamika. Božidar, je tvoj komentar. Dobro večer, pre svega. Čestitam ekipe Vršca na zasluženoj pobedi. Bili su mnogo bolji rival od nas danas. Mi smo imali nekih problema u ekipi u toku ove nedelje i nismo dobro trenirali i
poraz je, zato smo izgubili. Vršac je jedna izuzetno kvalitetna ekipa koja je sa promjenom trenera počela da beleži rezultate i igraju stvarno odlično i želim im sve najbolje u nastavku sezone. A što se nas tiče, mi da nastavimo dalje, da treniramo jako, mi smo mlada ekipa i bez jakog treninga ne možemo da igramo dobro. Tako da vratit ćemo se u salu da nastavimo da radimo i nadamo se da ćemo u nastavku sezone beležiti bolje rezultate.